Današnji povod okupljanja na preskonferenciji je premijera autobiografije Branislava Nušića u režiji Predraga Štrpca, koja će biti održana u četvrtak, zapravo u petak 10. oktobra, predpremijera i u četvrtak 9. na kamernoj sceni s početkom u 20 sati i 30 minuta. Tim povodom bih ja prepustila uvodnu reč gospodinu upravniku. Izvolite. Hvala Jelena. Dakle, kada smo razmišljali o Nušiću, razmišljali smo u nekoliko pravaca. Jedan je podrazumevao inscenaciju, odnosno normalno da smo pre svega mislili o inscenaciji dela posvećenih Nušiću, koje je napisao Nušića, sve u kontekstu obeležavanja Nušićevog jubileja. Međutim, Peđa je sa svojim autorskim timom i glumačkim timom, koji je ujedno autorski tim, imao ponešto drugačiju ideju. I kad čitate naslov Branislava Nušića autobiografija, naravno o tome će više da govori Peđa sa svojim saradnicima, nemojte očekivati bukvalnu dramatizaciju autobiografije Nušićeve, već kako nas je Peđa i navikao u nekim svojim ranijim autorskim projektima, očekujte interpretaciju, adaptaciju, elemente, naglašavam, dramatizacije. Očekujte jednu uzbudljivu priču koja nas uvodi u Nušićev svet i u Nušićevski svet, za taj Nušićevski svet još uvek živimo i to ćete vidjeti iz ove predstave. Očekujte, dakle, priču koja je omaž Nušiću, ali očekujte i priču koja kroz biografiju, odnosno autobiografiju Nušićevu autobiografiju priča o nama i priča o ovom vremenu. Nušić je mogao svom vremenu, svojim ministarkama i prokama i likovima raznim da se podsmeva, smeje sa nekom blagonaklonošću. Teatrolozi to vrlo dobro znaju, i kritičari znaju, i reditelji, i glumci znaju da je Nušić jako voleo likove, čak i onda kada su oni bili brljivi, kad su bili negativni. Međutim, vreme u kojem mi živimo nije ni naivno, nije ni bezazleno, i trebalo je pronaći tu meru između onoga što je oštrina nušićevske satire i benevolentnost Nušića kad je u pitanju odnos prema likovima koje stvara. A ovde je glavni junak Nušić sam. Prema tome, hvala ekipi što je naporno radila, hvala što su stvarno radili mnogo, radili požrtvovano, s verom u predstavu, jer samo tako se pozorište pravi. I toliko od mene za sad. Hvala. Da, to je bio jedan vrlo jasan uvod u ono šta je autobiografija, a šta je ono što ćete vidjeti zapravo na premijeri, pa tim povodom i Peđa možda mogu da kaže malo više o tome zbog čega se i po čemu se razlikuje autobiografija od nekih Nušićevih dela koje smo navikli da gledamo i da pratimo. U svojoj, izvinjam se, jako sam promukao ovih dana, pa ću probati da ne mutiram puno. Zato što viče na glumca. U svom dosadašnjem teatarskom radu smatram da mi je najveće dostignuće to da kada bih sada probao da upišem pozorišnu režiju na Fakultetu dramskih umetnosti u Beogradu, bih pao kao kruška. I to me jako raduje i da objasnim zašto, zato što je upravo razvoj svakog od nas kao umetnika, kao ljudi, mislim pre svega na kolege glumce, ovde mislim i na sebe, pokazati da se razvijamo, da idemo u nekom pravcu.
različite su umetničke pravci, različite su predstave, bogatstvo Srpskog narodnog teatra, pozorišta i teatra našeg, mislim i na dramu i na operu i na balet, ovde sad mislim pre svega na dramu, jeste što postoje različiti žanrovi, različiti stilovi, različite rediteljske i glumačke poetike. Pa tako i sa ovom predstavom našom koju vam danas na konferenciji predstavljamo, a već od preksutra na predpremijeri, zatim na premijeri i tako dalje, pred publikom, smo se bavili nečim što je nekakav naš izraz moj rediteljski i glumački. Kako je lepo gospodin Milosavljević rekao, ovo nije dramski tekst, ovo nije komedija, Branislav Nušić je pre svega poznat po onih 5 glavnih njegovih velikih stubnih komedija i ostalih nekih malo manje važnih, isto tako zanimljivih komedija i drama. Međutim, autobiografija je nešto što je on izabrao da napiše vrlo duhovito i da ne napiše autobiografiju, jer kao što znamo ili ne znamo, ja ću samo malo podsjećanje da kažem, znači on je sa tom autobiografijom stao negde kada se venčao, tvrdeći da čovek posle venčanja više i nema svoj život, opet duhovit u njegovom smislu, preskačući mnoge teške stvari koje će se njemu kao čoveku, kao roditelju na kraju krajeva desiti. On u jednom svom drugom delu, 1915. opisuje, pored ostalog, i smrt svog sina u ratu, u Prvom svetskom, i sve to u autobiografiji on preskače. Pravi jednu duhovitu priču, znači sam već on vrši jedan žanrovski pomak u odnosu na literarni žanr biografije ili autobiografije. Kako je Saša zaista jako lepo i tačno rekao, to je samo inspiracija nama. Nismo osavremenjavali ovu predstavu u smislu nekih vidljivih stvari, ja to volim da kažem, nismo unosili, nemam ništa protiv toga, naravno, ali ovde nemamo ni laptopovi, ni mobilne telefone na sceni. Ono što je nepromenjivo ili jako malo promenjivo u odnosu na pre tih 100, 150, 80, koliko god hoćete godina, jeste mentalitet. On je, hajde, ako nije ostao 100% isti, on je 99,9% ostao isti. Pakovanje su drugačija, danas smo na Pinterestima, Instagramima, Facebookima, internetima i touch telefonima, tabletima i tako da, to je pakovanje. Mentalitet je ostao isti. I upravo zato Nušić jeste klasik, bar naš domaći, kao Isterija na kraju krajeva, jer se bave tim divnim, čudesnim, strašnim, jezivim, smešnim, duhovitim, magičnim, onim što nosi svaku nas na ovaj ili onaj način. Autobiografija je lično napisana priča o životu, bukvalan prevod na srpski jezik, i ovo jeste priča s jednim ogromnim slojem, velikim i bitnim slojem o Branislavu Nušiću, tačno jednom umetniku koji prepoznaje nešto i to nešto piše, to nešto stvara, sudara se sa nekakvom svetskom, životnom, domaćom realnošću i isto tako jeste priča o svima nama. Kad kažemo svima nama, ne mislim samo na kolege koji su zajedno sa mnom stvarale, pardon, ovu priču, nego o svima vama koji ćete to gledati. Nećete se svuda prepoznati, ali negde hoćete. Neće vam svaki odnos biti blizak, ali neki hoće. Nešto će vam biti potpuno strano, jer nemate to životno iskustvo. Međutim, u nekim situacijama, u nekim momentima ćete se setiti i prepoznati da upravo jedan takav odnos živite ili ste jedno takvo iskustvo imali. To je meni kao reditelju bio cilj i jeste dalje cilj. I ono što me posebno raduje, što sam imao ja zadovoljstvo da radim sa ovakvim glumcima, krajnje otvorenim, krajnje talentovanim i spremnim da od ove naše autobiografije napravimo jednu vrstu kabareja, što me posebno raduje, nekako je stvar ličnog ukusa, naravno ja veoma volim taj muzički teatar, koji opet dalje dramski, znači nismo napravili muzikal, no nešto u tom pravcu. Eto, toliko za sad. Hvala, kada se zvuči veoma interesantno.
Ono što srećemo kod Nušića, to je njegovim delima zapravo, što on pokušava da nam probudi, to je svest od svih nas i neprestana kritika društva i možda taj poziv da sebe pronađemo u svakom tom vremenu koje smo proživjeli, koje ćemo proživjeti i koje smo pročitali negdje. I postoji ta vremenska paralela i evo mogao bi možda Nušić, Milan Filipović, da nam kaže nešto u vezi sa tom paralelom, o tome kako je biti Nušić, a živjeti u 21. vijeku. Pa interesantno, evo, sutra je 8. oktobar. Sutra je Nušićev rođendan, ali sutra je i moj rođendan. Tako da, mislim... Hoćeš da kažeš da je to bio jedini razlog? Pa moguće, da, ali mislim, eto, jedna čudna koincidencija da smo rođeni istog datuma. A eto, premijera je samo 2 dana nakon tog našeg zajedničkog rođendana. Mislim, ovaj prvi razlog je mnogo važniji, što je sutra Nušićev rođendan, nego što je moj rođendan, ali nema veze. Eto, to je meni, kako kažem, to je meni u stvari bio jedan od razloga da, mislim, znao sam za taj podatak i ranije, pre nego što sam počeo da radim na liku našeg najvećeg komediografa. Ali šta znači biti Nušić danas? Pa mislim, isto je kao i Nušić dok je bio živ i kao i Nušić, kao i u vreme dok je Nušić stvarao. Jer pre svega autobiografija, on je svesno nju napisao kao jednu posvetu detinjstvu. Šta znači detinjstvu? Nije on se samo bavio detinjstvom, ali se bavio nekim periodom svog života koji nije uključivao neke velike brige, neke velike teme za razmišljanje, koje kasnije u čovjekovom životu prosto se nametnu i prosto dođu, prosto potisnu sve one radosti koje imamo, igre, bez brige i tako dalje. Znate vi to svi sami, znači to negde život potiskuje i nameće neke strašnije, teže, tumurnije teme. Tim temama mislim da se Nušić bavio u svojim delima, ostalim, u svojim dramama, komedijama i tako dalje. Sad zavisi kojim je, kako kažem, iz kog žanra je posmatrao stvar. On je negde ismevao te neke ljudske osobine koje su plod neke ljudske, kako kažem, pohlepe, ljudske gramzivosti, želje za nekim osvetama, ne znam, načina da se dođe do položaja i tako dalje. Ovde ne. I Nušić u jednom trenutku kaže da on se, mi smo to kao bazirali kao jednu od ključnih rečenica u našoj autobiografiji, kaže da je njegova namera da tom svojom autobiografijom iskopa ono nevino dete iz svakog čoveka. I da ga lupi po prstima pre nego što ih gurne u pekmez ili mu sam otvori teglu, da ih kasnije ne bi gurnuo u državnu blagajnu ili u krv. I mislim da to negde je u stvari nešto što smo mi hteli da kažemo. Svaki čovek je i može da bude i dobar i loš, zavisi samo iz kog ugla ga gledamo. Ali ako ga gledamo i ako ga posmatramo iz perspektive u kojoj tražimo to dete u njemu, on će sigurno biti dobar. Jer svaki čovek je neispisana strana, kao što i on u svojoj autobiografiji ima neispisanu stranu, i zapravo ta neispisana strana je ono što nama daje za pravo, u stvari, da se bavimo njegovom autobiografijom. Eto, toliko. Hvala lijepo. Da, tu gde su deca, tu je i porodica. On se, Nušić, ima pitanja mnogo koje on postavlja. Između ostalog je pitanje braka, koje on doživljava kao neku vrstu i zadovoljstva i robije i prosto nas ponekad vode neke predrasude. Sad, da li je to
zaista tako, možda Sonja Damjanović kao neko ko je deo... Kao neko ko nije u braku, može da govori. Na sceni, pa da, ja sam čevo na probi malo špionirala da sam uhvatila neke momente. Ono što si ti juče gledala i čime smo se mi sad bavili poslednjih dana na probama, naravno, pošto imamo generalne probe, to je taj poseban deo autobiografije ljubavi, Nušićeve ljubavi, kojih on nabraja 12, a 13 u Baksuznu. Nju, zapravo je to priča o braku koju on nije napisao, koju je on namerno cenzurisao da bismo svi mi mogli da zamislimo kako je to izgledalo, ali nekako po mom osjećaju, čitajući Nušića i njegove drame i sve o njemu, ja ne mislim da je njegov brak bio loš. Imam utisak da je u stvari bio jedan lep brak, a ljubavi su zaista i komične i vesele i vrlo poučne, vidjet ćete. Hvala sam. Interesantno je recimo položaj žena kod Nušića, Nušićeva ili Nušićevska žena. Kakva bi bila njena uloga u zavisnosti od u zavisnosti od položaja u društvu, na primjer? Vrlo specifične razlike postoje. Pa dobro, to je ono sve negde napisao u nekoliko primjera muško-ženskih odnosa i tako dalje. Svakako ovo jeste kritika pojedinaca, ne možemo sad ovo da generalizujemo i tako dalje, ali to su neke pojave žene koje tumačimo, mada ovde postoje situacije u ovom našem izvođenju autobiografije gde muškarci igraju žene i tako dalje, malo se tu igramo isto. Međutim, to što Nušić negde kritikuje u muško-ženskim odnosima, u stvari više se smeje nekim pojavama koje su i dan danas prisutne. Tako da, opet ćemo se vratiti na temu koju stalno sve vreme provlačimo o svevremenosti Nušićevog rukopisa, koji, eto, možemo, ako ćemo u kritici društva, o ljudskim tim nekim osobinama koje su postojali pre 100, 150, 500 godina i danas, koje prepoznajemo u svakom danu i tako dalje. Isto je i u muško-ženskim odnosima. Isto je ta priča o nekim ženama koje su postojale i tada i danas. Mi se bavimo tim likovima i na vrlo jedan šaljiv i simpatičan način, ali ja mislim da sve njih Nušić prata. I koliko, mislim da to nije neka oštra kritika, koliko on svaki svoj lik razume, kao što svaki glumac mora da razume svoj lik koji tumači i da ga negde pravda. Tako da to je moj neki osjećaj o tim ženama koje mi tumačimo, to je bilo pitanje, da su one negde ipak simpatične i mislim, smejemo im se i negde prepoznajemo sigurno u sebi neke te osobine, nazvaću kokošinjca, koji postoji i dan danas, eto tako. Mislim da je to neko njegovo gledanje i kako je on to pisao, da smo mi tako i tumačili, samo možda je u pitanju načinu, u žanru, tu je razlika. Eto, to je ono što je veoma karakteristično za ovu našu autobiografiju. Pa da, to on u stvari traži da se mi prepoznamo na neki način. Pitanje takođe koje nas zaokuplja je pitanje tolerancije, pitanje težnje društvenih slojeva, a ono što zapravo ne dobijamo je odgovor, pošto se vrtimo u krug stalno sa istim problemima, gde mi to grešimo? Da li grešimo ili možda nismo još uvijek osvešćeni? Pitanje za mene? Pa, recimo. Pa, verovatno zato što se u predstavi u jednoj sceni žrtva netolerancije, pa zbog toga. Ja bih se ipak malo više osvrnuo na sam proces rada, pre nego što imamo to pitanje. Proces je bio vrlo specifičan, iako sam ja sa Peđom radio ovo, ja mislim, 7. predstava. Samo Milan Kovačević je radio 10.
i zato i nije ovde, zato se i povredio, nije mogo da izdrži taj ritam. Ovaj proces rada je bio specifičan po mnogo čemu. Mi smo imali jedan sličan proces u Prestrašnim ljudima, ali tu smo imali jednu čvrstu strukturu i prazno parče papira koje smo ispisali tokom rada. Ovde smo imali jedan izuzetno duhovit tekst na prvo čitanje, znači jedan od retkih tekstova koje sam ja pročitao i da sam se sigurno 20 puta nasmeo, međutim bilo ga jako teško pretočiti u dramsko delo i mi smo to osetili na svojoj koži i zato bih i pomenuo čoveka koji nam je dosta pomogao, ako i nije danas tu sa nama, zato što je na svom drugom radnom mestu, znači on je u slobodno vreme pisac i dramaturg, to je Božidar Knežević, koji nam se priključio u ovoj našoj drugoj fazi rada i koji nam je jako puno pomogao i svojim zapažanjima, ali i bogom i količinom teksta koji je dopisao. Mi smo jedan deo tog teksta usvojili, a ovu drugu količinu koju je on dodao i koju još uvek dodaje, ja mislim da je on i sad nešto piše, ćemo eventualno iskoristiti za neku sledeću predstavu. To je tolika količina. Ovo je druga predstava koju ja radim po njegovom tekstu i čak i jedan kolega rekao onako u polušaljivom, poluljutitom tonu, Bože samo piše, baš ga briga kako ćemo mi to da izgovorimo na sceni. Tako da, eto, ja bih njega pomenuo i istakao kao neko ko nije tu prisutan, a ko je dosta doprineo da ova predstava izgleda kao što izgleda u ovom trenutku. To je svako značajno, da. A pitanje tolerancije, mislim da je to zadire i u sferu i politike i neke sociologije društva. Mislim da je to složeno pitanje za pola 12, tako da... Dobro, da Savki ima psa i samim tim je morao da vežba toleranciju. Sa nama su danas i Milan Lazić i Višnja Obradović i oboje su, ako se ne varam, prvi put u saradnji sa Peđima, tako da, eto, kako se vama, kako vam se dopada saradnja? Da, pa proces je bio dug i naporan, ali sada u ovom drugom delu rada u ovoj sezoni zaista smo jako pozitivno ušli u probe i moram priznati, stvarno bilo zadovoljstvo raditi. Onaj prvi deo je bio naporan jer nismo imali nikakvu stabilnu strukturu, ali eto, jako mi je bilo lepo sa ekipom. Mislim da su stvarno oko mene bili i jesu vrsni glumci i to mi je stvarno zadovoljstvo i takođe s Peđom prvi puta, vidjet ćemo kad krenemo, zapravo mi čekamo taj susret sa publikom, to je ono što nas sad najviše zanima i što će predstavu da oživi još više i tu ćemo se istestirati, vidjet ćemo i režiju i nas kao izvođače. Tako da stvarno mislim da je poslednji ovaj ciklus je prošao zaista pozitivno i sad jedino u toj radosti igre možemo dalje da nosimo ovu predstavu jer sa nekom težinom ne može da se igra, bar je to moje mišljenje. Mi verujemo da će biti sve. Tako da taj radost i to nosimo od prvih proba ovog ciklusa, zaista nosimo tu pozitivnu energiju i ja verujem da će se to preneti na put. Hvala Višnja. Milan je radio scenski pokret. Da, meni je ovo prvi put da radim sa rediteljim Predogom Štrpcem i sa ovim divnim i kreativnim ljudima. Veliko mi je zadovoljstvo i čast. Toliko su kolegijalni. Oni su bukvalno tim, jedan tim i vrlo su kolegijalni oni prema drugome, što je retko danas vidjeti pozorište. I zaista mi je velika čast da sarađujem sa njima. Publika će sigurno uživati u predstavi, to sam ubeđen, tako da eto pozivamo publiku i naši glumci će sigurno biti još kreativniji, još bolji i na reprizi i premijeri. Tu sam ubeđen, tako da... Kad koreograf poziva publiku, to je... Da, mora da doći. Ne, divni su stvarno mi je velika čast i zadovoljstvo.
Ali Milan je divno radio s nama, on je očekivao od nas da mi imamo sposobnosti njegovih kolega. I onda je vremeno shvatio da ne imamo. On još uvek to očekuje. On još uvek očekuje od nas. Nismo završili. Da, proces još uvek traje. Naravno. Pa dobro, nikad se ne zna. Kako može se završiti. Hvala vam. Neki od ljudi iz ove ekipe su radili sa Sonjom Vukićević Vodoljubce. Da. Tako da su prošli pripreme za mnogo gore. Ko je to Mnogo gore u smislu drila tog baletskog. Drila nije bio toliko zahteva. Nisam zadovoljan da treba. Ta priča, izvinjam se sad samo nešto dok tam neko je pomenuo detinjstvo i povratak detinjstva, tako da mislim da to je jako važna priča, jer mislim da ljudi koji se bave pozorištem generalno, kao i publika koja voli pozorište, imaju te neke niti još uvijek žive sa detinjstvom. Ne zaboravimo da je Nušić osnovao Rodino pozorište. Iz Rodinog pozorišta je nastalo pozorište Boško Buha. Dakle, Nušić je itekako bio svestan značaja detinjstva. Nušić je između ostalog bio i novinar, i fotograf, i pravnik, i konzul, i upravnik pozorišta, pa i Srpskog narodnog pozorišta, i osnivač pozorišta. I bio je i robijaš, bio je svašta je bio. I Peđa je već rekao, prošlo je kroz neke stvarno strašne stvari koje čoveka vrlo često uništavaju. Nušić je pisao komedije, ali Nušić je pisao i vodvilje, Nušić je pisao i građanske tragedije, drame. Nušić je pisao komade na francuskom sa idejom da budu igrani na parijskim bulevarima. I u svim tim svojim, da tako kažem, akcijama nikad nije prekidao tu nit sa detinjstvom. I u tom kontekstu imam jednu jedinu primjedbu na ovo što je Sonja rekla, apropo njegovog braka, da nije imao tu nit sa detinjstvom, verovatno bi se njegov brak davno raspao. On nije to baš bilo tako idilično, ali da, ta veza s detinjstvom kod Nušića je izuzetno značajna i ona postoji u Hajducima, postoji u autobiografiji. Opštinsko dete. Da. Tako da je to jedan od mogućih ključeva za razumevanje, jedan od mogućih, jer je jedini, onda bi sve bilo jako jednostavno i ne bismo vas ni pozivali da gledate predstavu, nego bismo ovdje pripričali. Hvala. Da li možda neko želi nešto da pita, doda? Smiljka pitanje to. Evo, to je bilo. Da li možda neko želi nešto da pita? Izdržat ću se ovo. Kroz malo obratuje. Naprotiv, Sminka nemaju uopšte tako da, zaista, naprotiv. Jer nama se vrlo, meni je lako, ali ljudima koji su radili mesecima na nekom projektu, oni žele pitanje. Ne da bi se napravili pametni, nego da bi sve to što se kumuliralo tokom tog rada u njima, da bi to izašlo i na jedan drugi način u javnost, a ne samo kroz igru scensku. Mi baš kad mi želimo, Smiljke neće ništa. Tako da nije to naprotiv. Mislim, naravno mi se i trudimo da imamo, evo Jelena sada to uradila, da se trudimo se da imamo iscrpan razgovor koji će maksimalno pokriti sve uglove, ali nemoguće je pokriti sve uglove, pogotovo kad je u pitanju znatiželja novina. Prema tome, žao mi ako si pomislila da je to nešto ružno što je rečeno naprotiv. Nije već. Nije Smiljku znamo, da se šali. Ma naravno. Mi smo baš... Ima jedna scena u predstavi sa novinarima. Tako da dođite da vidite. Da vidite kako vas mi vidimo. Znate taj podatak da je Nušić, sad samo je jedna digresija, Nušić je 27. decembra 1938. imao premijeru Dr. u Narodnom pozorištu.
i nije se pojavio na toj premijeri jer je bio ozbiljno bolestan. I kompletna beogradska štampa je prijela o tome, cela javnost je prijela o tome Nušić umire. A zaista i jeste bio na smrti. Cele noći su te posle premijere je zvonio na autokomandi u stanu kući Nušićeva, je zvonio telefon, javljaju se novinari i tražili informaciju je li preminuo. I u jednom trenutku su zaista Pravda, Vreme i Politika obustavili štampu jer su čekali tu vest. Nušić je pretekao i sledećeg dana, to je decembar bio, 28. decembar ili 29. sad nisam siguran, živno. I to jutro mu je došao u posjetu Milan Đoković, tada mladi novinar, budući direktor drame Narodnog pozorišta u Beogradu, upravnik Jugoslovenskog dramskog i tako dalje. U tom trenutku mladi novinar došao je da posjeti Nušića i Nušić ga je primio, pridigao se i rekao je: Đokoviću, svi su napisali in memoriam i vi ste ga napisali. Đoković se zbunio i rekao: pa nije baš tako. Ne, jeste. Nušić je novinar bio i znao je mentalitet. Jeste, napisali ste, 100% ste napisali i ja hoću da ga sada čujem. I nesrećni Đoković je izvukao papir i živom Nušiću pročitao nekrolog. I Nušić je rekao, pošto je stvarno spadalo bio, iz ovih stopa idete u redakciju i insistirate da tekst bude objavljen u sutrašnjim novinama. I tako i bilo. Ceo Beograd je čitao, cela Srbija je čitala in memoriam živom Nušiću i Nušić je to čitao. Naravno, sledeće večeri, odnosno sledećeg dana su počeli da pristižu telegrami saopšteni. Kako je on zdušno odgovorio. Što je on uživao. On je mučenik umrao tek, čini mi se, 19. januara 39. godine. 36. 36. 36. 36. Ne znam, točno. Tako je, moja greška. Ne znam zašto je to 39. 36. i 38. Moj Nušić, ne znam ti kad si umro. Kad se rodio, ne znam. Čuti mu znam kad se rodio. To je lako. Hvala vam najljepše, ako nema pitanja, dođite nam na predstavu i uživajte.